Ne očekujem nikakvu reakciju zato što će reći da je to borba protiv korupcije i kriminala, a u stvari je njihov cilj da najpre očiste Sirinićku župu da bi jug Kosova i Metohije bio oslobođen od prisustva Srba, dakle da Srbi tamo ne bi mogli da opstanu, a sve je to prikriveno i sakriveno iza lažne brige za poštenjem u odnosu na upravljanje Brezovicom i tako dalje. Tako da, meni je to sasvim jasno. A sad, da li će svima drugima da bude jasno, to je druga stvar. Ali da li da očekujemo da neko kaže nešto, pa nemojte ste naivni, to je... Davno smo prevazišli taj stepen naivnosti da verujemo da će neko na zapadu da kaže bilo šta protiv maltretiranja Srba na Kosovu i Metohiji.